Godine sankcija danas pamte samo nešto stariji gledaoci. Zaboravljeno je koliko su to bila teška vremena i zašto ljudi u Srbiji generalno misle da ta mera nije opcija ni u kom slučaju. Domaćinstvo Tomić iz Gorobilja kod Požege i te kako se seća tog vremena kada nije bilo ni posla ni para. Zato su sa 3-4 krave 1995. godine krenuli da se bave proizvodnjom mleka sami kako su znali i umeli. Radili su i gradili i uvećavali broj grla. Danas imaju reprezentativnu farmu sa 130 grla koja je ponela sva priznanja koja se dodeljuju u sektoru mlečnog govedarstva. Kiselnika dovoljno da imaju, tačno se zna koliko jedna krava ima zapremu pluća, koliko je potrebno vazduha, koliko i tako dalje, onaj kakva ishrana. E sad sve to možete nađete, odete na poljoprivredni fakultet i evo odete bilo gde i nađete nekoga od tih naših pametnih ljudi kojih ima stvarno puno i nađete neku šemu šta je sve potrebno jednoj kravi da ona vodi svoj život zdravo i bez života. E sad ima jedan drugi problem. Sve to treba uskladiti sa financijama. Sve to treba, tu je najveći problem. Tu se mi borimo negde zadnjih 25-6 godina non stop sa tim momentom. Da one budu zdrave, da imaju sve uslove svoje, a da opet to ima neku financijsku opravdanost. Da ne dođemo do momenta da moramo prodamo svake godine po jednu njivu i po jedan traktor da bi dotirali ovde krave, zato što jednostavno postoje, jel? Tomići su našli neophodnu ravnotežu i dokazali u poslovanju posljednjih više od četvrt veka da umeju vešto da balansiraju, da idu napred, a da ne uđu u financijske probleme. Cene da je neki rani period bio ipak teži nego ovo vreme danas. Danas imamo te neke druge alate koje možemo koristiti, to su krediti, banke, to tad nije postojalo, jel? Imali smo restrikcije 90. godina struje gde malo nije imao struje. Pa recimo meni ovde konkretno u to vreme je bila vezana voda za struje. Ako nemam struje, nemam vode. Jel, imam pumpu za vodu i Bunarsku nije imala tada ovde gradska voda, sad ima. I onda kad nemate 18 sati od 24, a krava jedna popije danas od 60 do 90 litra vode, pa morate ručno to zbunara da donesete, a imate 10 ili 15 krava, bude problem. A bude napolju minus 20, bude ogroman problem. U tom vremenskom periodu kad sam ja imao manje krava, mogli smo gubitke nadoknadimo našim fizičkim radom. E sad, na ovaj broj mi to ne možemo, jel? Sad kad bi zašli u taj neki minus, onda bi morao nešto prodajem. Ne bi mogao se baviti sad jer nemam želju da propadam. Danas je mnogo toga osavremenjeno, ali jednostavno postoje poslovi koji iziskuju ljudski rad, pa ni mašine, ni automatizovani sistemi ne funkcionišu dok neko ne pritisne dugme. To znači da radni dan traje od jutra do večeri. On počinje negde od 5 izutra i možda traje do pola 8 sa pranja sistema, 8 prilike. Onda hranjenje do 10, u 10 je doručak, poslije toga onako malo raspremanje i čišćenje, opet oko 12 hranjenje, uveče muža kreće oko 5 i traje do 8 i tako svaki dan. U noć ako se neka teo i trava mora sustane da obiđe i svaki dan, to je svaki dan, 365 dana i za Božić i za Novu godinu i za Nikoljdan, slavu koju slavimo i da. Tako da je to, i to nije sad samo ovo ovdje što vidite, vidite ovo sad hrane oko, to treba sve organizovati, spremiti, investirati unaprijed. Šta je sad u ovoj proizvodnji karakteristično, recimo prolećna setva kad krene, mi dajemo novac da sejemo, recimo kukuruz. I taj novac mi tek vidimo za 365 dana, jel? Posle činje silaža, pa silažu završim u septembru. Sačka sme, znači u oktobru tu silažu počinje čovek da koristi. I počinje da uzima taj novac koji je investirao. Ja moram da nađem neku pozitivu u financijskom smislu, neku satisfakciju za sebe i svoj kapital i svoju porodicu, da bi imao smisla što ovo radi.
Ako nema smisla, ne zna ni radi. A moja je želja bila da ostanemo u ovoj državi, da se ukupimo ovaj sistem i da ovaj sistem nešto promeni, malo da se prilagodi, a i ja da promenim kod sebe i da nađemo neku zajedničku putanju. Tomići su se uvek snalazili i izlazili iz svih nemogućih situacija tokom prethodnih 27 godina. Tako je bilo i poslednjih godina, koje su najviše pogodile farmere koji se bave mlečnim govedarstvom. Mnogo njih je odustalo i propalo, ali sa druge strane, ni jedna mlekara nije stavila ključ u bravu. I zadnjih 50 godina svi se odluče da prerađuju mleko. Niko se ne odluče da muze kavu. Poprljavo, ono se gicne, makne repom. Probon. Preće onaj da radi u preradi mleka za 50-60 hiljada dinara, nego onaj za, u muži za 120-130 i 150. Neće, pa će i onda bude gospodin čovek. Sasvim normalno. Ja ne ponižavam nikoga u ovome, ali to je istina. Je mora da se promeni. Znači, ako 50 godina svi hoće mlekaru, niko neće kravu. Što nema mleka? Nema zato. Ali nije to u Srbiji, to je svugdje u svijetu. E sad je samo pitanje da li ja imam sad viziju da ću ja opstati u narednih 20-30 godina i želju onda da investiram u ovo. Jer ću ja kažem, ma znaš šta, ma ja ću prodam pola od ovoga, stavim pare u banku ili u stanove, u neki drugi biznis, u neku trgovinu, pa neću s ovim da se bavim, više mi dosadi da ja se borim protiv vetrenjača. Znaš, lepo je se boriti protiv vetrenjača u mladosti, ali kad dođe čovjek u srednje godine, kako kažu, ono, prokockati mladost bude uvek zanimljivo, ali srednje godine prokockati uvek bude kobno. Ja ne želim taj da budem koji će srednje godine prokockati. S druge strane, naš sagovornik nema problem sa mlekarom koja od njega otkupljuje mleko. Naprotiv, u pitanju je odnos koji je prerastao u jednu pozitivnu tradiciju, u nešto više od poslovnog odnosa. Ja sarađujem sa Moravicom iz Arilja, to su stvarno fenomenalni ljudi, porodica predivna. Bio je pokojni Novak, pa sad Nešo. Jednostavno ima ime i prezime iza te mlekare, postoji vlasnik. S kojim se ja čujem jednom godišnje, jednom u 2-3 godine. Stvarno nema razloga da mi nešto previše komuniciramo. I ako ima neki problemčić, mi to rešimo za 3 sekunde razgovora. Korektna saradnja, nema dalje, ja ne mogu ništa loše za njih da kažem, ovdje ima i više takvih. Uvek je bilo, kad su imali oni viškove neke mleka, pa uvek su imali korektnu saradnju. Ali ja, eto, mogu da kažem, izvučem zaključak, da je to zato što ima ime i prezime iza te mlekare. Ima čovjek privatno koji se bori isto kao i ja. Možda i više i bolje, ne znam, neću da sad ja stavljam paralelu između mene i njega. Ja se borim na svoj način za sebe, on za sebe i mi nalazimo zajednički interes i sarađujemo. Todor, kao i sve njegove kolege, sam priprema hranu za farmu, delimično sa sopstvene zemlje, a delimično sa one koji je uzeo zakup i u svemu tome vidi jedan širi problem koji je retko ko do sada pomenuo. Većina ovdje zemljišta se vodi na nekim pokojnim, koji su umrli 500 godina. Niti je narod, niti je katastar vodio o tome računa. Zemljišta su usitnjena, veoma. Sad tu treba se dogodi prirodno ukrupljavanje zemljišta. Ne može ništa veštački. Ali ne može se dogodi kad se, kad nema vlasnika. Imaju neki nasljednici koji bi možda to izdao i potkirio i ja ne mogu to zvanično da se pojavim pred državom da me prepozna da ja obrađujem sa 60-70 hektara zemlje. Ja pred državom, kad mi neko zvanično gledao moje podatke, obrađujem tamo 15-20 hektara. A realno obrađujem 60-70. Recimo, u tome koliko sam ja uspio da ispratim, je Hrvatska imala problem i zbog toga je njena privreda i propala. Ja ne znam kako mi to nismo vidjeli, nismo uzeli da kao društvo pritegnemo i taj katastar i taj narod da to mora da reši. Jer sad neće ni Evropska unija da uloži neki novac ako ne vidi mene da ja obrađujem 60 hektara. Ode na subvencionirani traktor da kupim, kaže ti traktor do 100 konja možeš da kupiš ako obrađuješ ovoliko zemlje. Ako obrađuješ ovoliko može 30 konja, ne znam. I onda ja sad konkurišem, što će meni traktor od 50 konja, ne treba. Digneš ruke od toga.
zbog tih problema. Iz momenta ne možeš da uzmeš taj od Iparda ili od ovoga ili od onoga. I pored brojnih problema i nekih ukorenjenih nelogičnosti u funkcionisanju kompletnog sistema koji dotiče farmere, naš domaćin nalazi neke pozitivne primere, gaji optimizam i smatra da je uspeo u najvažnijoj stvari. Uspeo sam da ostanem i da opstanem u Srbiji državi. Većina ljudi koji su imali svoju viziju, a mojih godina su otišli su da je ostvaruju u nekoj drugoj državi. Tu sam presrećan. Ja imam troje dece, tri ćerke. Sve tri sam od malena vaspitavao da nekako pokušaju da ovdje u ovoj državi nađu onaj neki smisao za život i za opstanak. Onda sam se borio da to bude lepo, da bude pristojno, snimio. Nije ovdje imalo tate 95. ni asfalta, ni... Pa samo ja moju decu mora da stavim u auto, vozim do grada, da im tamo stavim rolere na noge, da se one vozikaju. Pa mi bio životni san da taj put se negdje asfaltira. Pa da te sve komšije poseču taj korov pored puta, da ne bude ono vrbice i bagrenje, da ne može se prođe kamionom. I stvari su se pomerile. Zahvaljujući i meni i mojim komšijama, ja to vidim. I politici i svim tim zajedno političarima, sve je to država. Sve je to država. Tako da imam neku nadu. Mada, ja sa 19-20 godina sam se bunio protiv svake političke odluke. Ja sad ne vidim tu decu sa 18-19 godina da imaju tu neku buntovničku pesmu, da ti pravnici sa pravnog fakulteta štrajkuju, da ti ekonomisti budući vide neki zakon da nije dobar. Nemoguće da je sve dobro. Ko radi, on greši. Mora da ima nešto loše, jel? Ali niko se ne buni. Mora, ne može nešto dobro da se izrodi nakon samo sebe. Moraš da se boriš. Ta želja za promjenama to me je ostavio ovdje i to mi daje postreka. I vidim pomake. I vidim pomake. Ja sam optimista. Ja sam optimista. Političari, o njima ne treba pričati. Meni je država i kad je bio i Milošević i kad je bio, ne znam, i demokrate i naprednjaci. I sve je to meni država. Sve su to prolazni ljudi, bit će, neko će činiti više, neko manje za državu, neko dobrog, neko lošeg. Oni će proći, bit će taki upamćeni za sebe, a ja ću upamćen biti za sebe. U borbi za moj opstanak. Borim za sebe, borim se znači za decu i za državu.